Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Pa to je bilo bekstvo kada je većina mladih ljudi htjela da pobegne u svet. A nije vidjela da se Vijetnam nalazi u njenoj neposrednoj okolini. Kad smo htjeli da vičemo neke parole zbog kojih se išlo u zatvor, onda iziđeš onako kao pas kad laje noću, iziđeš na špic Ade Ciganlije, da nigdje nikoga nema. Da ima samo eho od šume i onda vičeš dole Tito ili ne znam ja zašta i onda ti je posle toga malo lakše. Ja sam imao i pripremljene radnje. Išao sam na velika imanja velikosrpske buržoazije u Rumunsku ulicu. I tu je neki Zoran Radović imao tako veliko imanje da se u njemu bile serpentine da se popnemo. I tu sam pravio prve kolibe. Pa kad sam išao kod svog dede u Novi Sad, ja sam sekao šiblje, granje i pravio prve kuće. Boga mi, oni su bili na nekom nivou možda ovih aboriđana sa ognjene zemlje, koje tako prislone neke granje uz neko drvo i to im je kao kuća. Tako da sam ja zaista došao iz preistorije. Ni eksere nismo plaćali. Čim pliva daska, ja odmah za daskom izvučemo dasku, čekamo da se prosuši, spalimo što ne valja i plivali su i grede. I tako ja na 4,5 metra visine, ja, Joca, Pacov i Dugi, to su nadimci, znate, a meni nadimak Isus. Zato što sam bio mršav, napravimo za nekoliko dana na 5,5 metara visine kućicu na drvetu. I to je bilo vrlo interesantno društvo. U društvu na Savi izgledalo je da nema klasne razlike. Svi smo bili u gaćama, niko nije imao nikakav cugeher, suncobran, čebe, nisu postojali kafići, ništa nije postojalo, samo momci i devojke. Desilo se da se jednom skupio kompletan koncertni sastav. I svirali smo Vaser muziku od Hendla koja se svira u čamcu na Temsi. Mogu da kažem da je bilo priključeno 50 čamaca jer je poznata akustika vode. I mi gore u kućici, jel da, kao na nekoj tribini, ali kad se tako mnogo igraš, na kraju nas uhapse i prebiju nam rebra. Pa mi je i kuća rušena 3 puta zato što se u njoj skuplja omladina koji svojim ponašanjem, jel da, i oblačenjem ne odgovara liku Titovog omladinca. I ceo pečat mog života je bilo to kako da opstanemo pod raznim svetskim porecima. Ja se u šumi, u mraku nikad nisam bojao. Tu sam osjećao slobodu. Možda je to nešto hajdučko ispalo iz davnih vremena kad su moji bili hercegovci u slobodnim planinama. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.